ću dalje da ti ne ubrljam. Nema veze, to će sad što ovaj, kasnije preko toga. Preko toga. Da. Znači mogu slobodno da pustim ruku. Neću, neću, ipak si ti profesionalac. Sa nama je Stefan Zukić, odnosno, budući da mi je sada nova godina, svi želimo i volimo da ukrašavamo naše prozore, onda mi kupimo one spreje pa sami nešto špricamo. A ja nisam baš nešto lična, moram da priznam, ne liči na nešto. Ali Stefan to radi odlično i kada smo vidjeli njegov Instagram profil, onda smo ga pozvali, molim te, oslikaj i naš prozor, pa je došao ovdje da nam pokaže šta to ume. Čime se inače, Stefane, baviš? Bavim se fotografijom, crtanjem, grafičkim dizajnom i za vrijeme novogodišnjih praznika oslikavam portale, staklene površine i slično. I praviš da to bude magija. Zanimljivo mi je, kada smo pričali, kaže ja sam ekonomista u stvari, ali eto, ovaj, kako te ljubav ipak odvede na drugu stranu da se baviš onim čime voliš. Tako je. Uvijek treba raditi ono što volimo, jer tad nikad nećemo raditi. E, može to lepa novogodišnja, onda želja za sve. Ovaj, one koji sada kreću u tražnju ono šta bi volili da budu u životu. Ovako, mi ti ostavljamo ovaj prozor, ti ovdje slikaj, dok mi tamo pravimo nešto lepo da bismo te podkupili da ovo bude što lepše, ili može? Može. Znači koliko ti bude to dobro, toliko ćeš dobiti klope. Nadam se da će biti dobro. Misliš? Jel se nečem podobno što smo vidjeli na tvom profilu, a vidjet ćemo ga i nešto kasnije. Dakle, mi te ostavljamo. Vidite, tamo imaš razne boje, sve spremio. Sve spremno. Dobro, znači jedan od prozora može da izgleda, vidjet ćete kako. A mene ovdje čeka Marija, ukusi juga, zdravo Marija, kako si? Dobro, evo sad sam sama, u stvari nisam sama, tu mi je Katarina, ali Gaga nije mogla da dođe pošto imala obaveze, ali imam pomoćnika. Znači ovdje nam je Katarina umjesto Gage. Jesi Katarina? Ne. A, hoćeš da ispričaš kako si ti saznala, kako se zoveš? Da, u školi jednog dana nisam znala kako se zovem i onda mi učitelj pitao Kaća, da li se zoveš Kasija ili Katarina? Ja kažem Kaća i on kaže si sigurno, pogledaj u svesci, ja pogledam kad sam Katarina. Kad sam Katarina. Tako da je to prvo krenulo u školu i to je sad prva glavna stvar koju ona naučila za početak, ali inače voli da ide u školu. Hoćeš da pozdraviš učitelje i drugari? Pa hajde. Pa hajde. Pozdravljam je. Pa pozdravljam je, pa eto ima. Čula sam da mnoga deca nauču u stvari svoje pravo ime kada krenu u školu. I meni je malo bilo sramota, kao šta će učitelj da pomisli, nismo naučili dete kako se zove. Kako se zove. A nije, nego prosto kad naviknete. Nemate osjećaj da u stvari mu niste nikada rekli. Da, Katarina je više ono kad je nešto. E, sada, nova godina nam se baš sad približila. Šta je bilo? I ja sam dobila poklon za novu godinu, blago meni. Kućica i snijeg i snešto. Evo, da se zavučem u ovu kućicu, gdje očigledno ima neki dimnjak, znači toplo je unutra i nešto tu ima. Hvala ti, baš je lepo. Novogodišnja. Novogodišnja prava, da. Evo, tu ću da ih stavim da bude. Možem? Ajde, da pomognemo, Mari, hoćemo. Prošli put si bila pričljivija, Katarina. Da. E, danas mi spremamo dinstanu jagnjetinu. Jagnjetinu. I jagnjeću čorbicu, belu čorbicu kao predjelu. Dakle, ako nemate ideje šta za novu godinu, evo, hajde. Možemo da koristimo obično ulje. Ja sam samo dodala malo ruzmarina, zato što mi se to lepo slaže uz jagnjetinu. Ali obično stavim grančicu svežeg. Stavit ćemo jednu glavicu crnog luka. Inače, da pozdravimo Gagu, baš mi je žao da navikla sam da zajedno sa njom sve radim, ali... Ali? Šalju moj pozdrav. Je li ima opravdano odsustvo? Opravdano, ona živi u Nišu, a ja živim u Beogradu. Ja sam obe iz Vranja, ali nije mogla da nikako da izpominuje. Sada baš pred novu godinu verovatno ima puno posla i ona. Da, eto, to je. Mogu malo da pronašam to? Pa možeš, izvoli, prođi. Ajde, Kaća Katarina. Sad ćemo dodati... I beli. Malo belog luka sada. Nije to malo, ću malo. Nije, nećemo sve. Samo malo. Dobro. Dobro, ako neko voli, može da doda i svu količinu. I sve. Nisi ti meni rekla šta si poželjala Deda Mraza da dobiješ? Pa jednu veliku kutiju s Lego kockicama i krevetac za mačke, jer imamo mačke, pa onda za njih krevetac. Ćeš da kažeš koliko imamo mačaka u kući? Četiri. Ili bolje da... Dobro, nisu sve u kući, neki su napoli. Si ti tolerantna, jedna osoba. Kako se zovu mace? Ahi, Ahica, Betika i Nina. O, i ona slave novu godinu. Hoćeš njima neki poklon da kupiš? Pa, oni će isto od Deda Mraza, krevetat za njih. Pa to je za njih, da, to nije za tebe u stvari, u pravu si potpuno. E, tako, ja mislim da je ovo sada već
da možemo da dodamo. Kako se osjeća miris ruzmarina? Čujte kako. Da, dobro si napravila tulje sa ruzmarinom. Volim onako grančicu svežeg, ali juče nisam našla. Samo malo, sad ja preuzimam. A čim stavimo začinsku papriku, odmah stavljamo i meso, zato što začinska paprika može brzo da nam potamni. Aha. E, i to je to. Dobro. Sada ćemo to sve da sjedinimo. I pošto je meso već skuvano, ovaj luk je propržen, znači ovde samo dok se sjedini i gotovo je, to je sve. E sad prelazimo na spremanje čorbe. Dobro. To će da bude bela čorba kao predjelo. Prvo ćemo da propržimo crni luk, klasika, početak svake pripreme čorbe. Znači treba mi malo ulja. Evo tu je ulja, izvoli. I ovu šerpicu gore da palim. Da. Čekaj. U isto vreme uključili smo i ovaj bujon da nam bude vreo. Da bude vreo, dobro. Ti hoćeš da doneseš i mami isto da i ona ima ovaj ukras za Novu godinu? Može. Ajde. Imaš tamo puno. E, ajde, dok ja stavim... A tu je kiliras. Pa, ovaj. Hvala ti. E, tako, ne možeš ti... Da, pa da, vas dve ste se sredila novogodišnja. Pa, mi smo se opitile. Ja, ništa. Dobro, sad ćemo... Toga? Da propržimo malo crnog luka. Malo crnog luka. Inače, imam ja stranicu. Što ti imaš, Zlato? Stranicu. Kakvu stranicu? Pa kaća i Betika. Kako? Kaća i Betika. Kaća Betika? Da. A ona sa njenom macom slika se, ali to nije stranica, već se ona tako zabavlja. Sama, za svoju dušu. I za Betikinu dušu. Ali da znam, neka znamo. Da. Vidite, ti si se joj stoki tijeli, pa što i ovdje se razne razne djeđe. Ovo sam ja crtala bila. To si ti crtala bila? Da, pa ima neka tako kao... Prodavnicu koja dete nacrta, pa onda iskopira i ti on isto. Jo, slatko, što to je to lep novogodišnji, na primjer, poklon? Da, to mi je bilo prošle godine rođene. Ali vidiš, prisvojeni. Prisvojeni, nije više tvoj rol. Da. Dalje. Sad, kad je luk već malo propržen, dodajemo malo praziluka. To je jedan komadić truka praziluka, znači ne previše. Dobro. Zatim dodat ćemo šargarepu, peršun, paškanac. I sad kad se, znači samo kratko ovo propržimo i onda ćemo dodati ovu tečnost od mesa. Nalit ćemo. Wow. Wow, lepo krčka. Znači, wow. To je to. E sad, ima onaj klasičan način da smo mogli smo brašno pre dodavanja da dodamo, da se čorba ugusti. A ja volim nekad da stavim i hladnu onu zapršku gde se samo sa vodom brašno pomeša, brašno ili gustin. Dobro. I onda time ugustimo kad krene da ključa, kad se sve skuva, mi ćemo time ugustiti. Na kraju samo. Da. Dobro. Sad ću ovde da dodam još i jedan seckani krompir. Znači, možemo da dođeš tu. Jedan. Da. Ne znaš. A u publiku? To. I kad krompir bude skoro skuvan, dodat ćemo još i brokoli i karfiol, ili samo brokoli, ili samo karfiol. Ali to ide na, bukvalno pred krajem, pa da. Vrlo malo je potrebno karfiolu i brokoli. Da, zato što njemu treba malo vremena i to je sve. I to je sve. Dodat ćemo začine. Dobro. Koje začine stavljaš? Aha, stavim ovde obično majčinu dušicu i biber. U jagnjetinu smo dodali, znači, ruzmarin i može da se doda isto biber i to je to. E, taman da vidimo, hoćeš ti da odreš, vidiš tamo kod Stefana šta je napravio već? Može. Idi ti tamo da vidiš kako je to izgleda, a mi ovde da, šta stali smo kod brašne vode? E da, sad pošto je svo povrće skuvano, dodamo soli po ukusu i dodajemo, znači, kašika brašna ili kašika gustina razmućena u vodi. I dodajemo to da nam se ugusti. Da se ugusti? Da. Da se ugusti ova čorba. Ne znam, šta si mi planirao? Ajde, možeš napiti. Trebaš i nama kao pomoć. Nemoj da nam te Stefan uzme, vrati se. On ostala da crta. Da, da. Dobro. I dodat ćemo malo belog luka. Eto, čisto radi arome. I belog luka. Da. Dobro. I to onda krčkamo još otprilike. Pa krčkamo još samo možda 5 minuta, ugasimo i ostavimo. Ne više. Da, dovoljno je, zato što je to sve skuvano i to je gotovo. Dobro. E, sada da serviramo. Sad ćemo da serviramo. Prvo čorbicu. Pa da bude pa sve po redu. Da. To je dakle čorba. Da, e sad ćemo da serviramo jagnjetinu. Jer kako bi ukus juga mogli bez ove... Da. Pa priče je tu. Nigde bez paprike, uopšte nešto. I sad ćemo samo ovako... Brzo, brzo. Ja sam uzela kao krompir pire da nam bude prilog.
Dobro. Može da bude i neki drugi prilog, sad po izboru. Da, može što želite. Kako se zove? To se zove dinstana jagnjetina. Dinstana. Radina. Cepkana. Cepkana, da. Cepkana neka bude. Jagnjetina, evo ga. Tu. Eto, sad ćemo. Nećemo se buditi ako bude još jedan tanjir. Ko želi da dođe da proba? Morat će ovdje, pošto je ovo čorba, pa se plašim da bi vam tamo... Pa doćete. Pa da, nek ide život. Dobit ćeš i ti jedan. Tako ćeš i ti da dobiješ, nego šta? Hoćeš prvo čorbicu ili hoćeš ovo glavno jelo? A ti si ljubav. Evo, možete tamo. Šta hoćeš? Glavno jelo. Glavno jelo. Da ona bacila oko na jagnjetinu, meni se čini. To je dobro kad hoće. Da. E, cepkana jagnjetina jede se upravo ovako, rukicama. Da, najslađe. Najslađe. Je li dobro? Je li lepo mama napravila, jeste? Ukus juga, dakle, na Instagram profilu za ovaj recept i još mnogo drugih. Kakvo je? Ja sam oduševljena što ste me pozvali ovde. Malo sam sebična, jer kad je ovako trpeza, volim sama, ne moram da delim sa njima. Znači, dobra je. Odlično, fenomenalno. Katarina, hoćemo ti ja slobodno podesi svoju jagnjetinu, da odemo kod Stefana da vidimo dok je stigao. Stefan, wow, ali ti ovo lepo. Pakulje su tu. Za kraj imamo jelkicu. Vidi tamo kakvi su, imamo dva Sneška Belića. Ti se sviđa, Kaša, Kaša? Sa sve jagnjetinom u roci, sviđaju se mi oba. E, božanstveno, lepo ti je. Raspoloženje si nam napravio baš. Inače, ko hoće da vidi još radova, Stefan Zukić na Instagram profilu, odnosno Zukic. Jesi li ti zadovoljan? Pa, zadovoljan sam. Obzirom koliko je bilo vremena, ja sam zadovoljan. I vrlo se to brzo uradio. Pa, jedan ručak, ovo gotovo, sad možete da se zamenite. Ti dođe ovdje da uživaš u ovoj novogodišnjoj atmosferi, a ti navali na jagnjetinu. Može. Može. Puno. Sretna vam nova godina i lepo kod nas. A da sneg vidiš, ćemo kod ovog prozora ispred. Onako se bolje vidi kada je tamno sve. Pogledaj. Pozadina. E, lepo. I dobro da si prepravio. Onda je tvoj kruh. Da, to su nekako moji. Da.